Prije početka videa samo bih vas zamolio da posjetite kanal Little Gaming World i AGP Kero. Link će vam biti u deskripciji. A sad možemo da krenemo na video. Intro. Ok ljudi, dobrodošli u novi serijal, da tako kažem. Dakle, u ovom serijalu, kao što vidite u naslovu klipa, dakle, radit ćemo easter eggove u Clash Royale. I za svaku epizodu, znači, otprilike po 3 ili 4 easter egga ću vam ja pokazati u stvari. Tako da, možemo da krenemo. Dakle, prvi easter egg za danas, ovako. Dakle, kada postavite Thumbstone, dakle ono groblje, bit će otvoren, znate i to svi. I kada izađete na 5 sekundi iz igrice, od 5 do 10 sekundi, i uđete ponovo u igricu, on će biti zatvoren. Što je veoma čudno. Imat ćete slike, tako da možemo dalje. Dakle, kada odete na Play prodavnicu i kada hoćete da instalirate Clash Royale, kada gledate one slike, gameplay i te gluposti, dakle možete da vidite da je Giant Skeleton koštao 7 eliksira i ja mislim da je mini peka bila epic karta, tako da imat ćete i tu slike pa možete sve da vidite. Idemo na sljedeći. Ne znam da li ste znali, ali kada postavite mini peku, ona kaže... Tako je ljudi, ona kaže palačinke, da. I isto je i sa velikom pekom, verovali ili ne. Ok, nisam mislio da je isto sa velikom pekom, da ona isto kaže pancakes, nego kada je bacite, prođe 1-2 sekunde, ona kaže butterfly, ja mislim da to kaže, nisam siguran. Pokušajte vi to, postavite peku i valjda ćete čuti. Tako da... To je bilo to. Dakle, ljudi, to je bilo to od ovog klipa sa easter eggovima. Nadam se ste uživali i to je bilo to. Opet sam to rekao. Dobro, nema veze. Tako da vidimo se u nekom narednom klipu. A do tada, pozdrav!